došli i drago mi je što eto drugi put kod vas ovdje u Kruševcu, barem ovdje u kulturnom centru imam priliku da nešto kratko i na našem jeziku prevedeno pričam o nekim temama iz oblasti psihologije, ali zaista bazičnim temama iz oblasti psihologije, sa jednom željom i ciljem, a to je da to nešto što se odnosi na psihologiju postane malo barem dostupnije onoliko koliko ja to mogu. A naravno da sam pojedinac i da ne mogu ispraviti sve ono što sistemski nije urađeno da bi ljudi znali malo o psihi i psihičkom više. Ali dobro, nažalost mi saznajemo o psihološkom tek onda kada imamo nekih problema najčešće, jer zašto bismo inače saznali? Tek kada imaš neki problem, onda se obratiš, o, kako ste malo nam pravite, dobro. Samo se vi javite, sačekat ćemo. Večeras ćemo da pričamo malo, da počnemo priču o nesvesnom, pa ćemo večeras da kažemo koju reč o nagonima. Ali pre nego što ja nešto kažem o svemu tome, izvolite se jedno. Da. Da, pa dan, izvolite. Mogu da, pa. Možete i tu, tako je. Evo vam parče papira, a olovku ćete sami. Ja nemam papira nikakvog. Jel imate papir onda? Imam, a imam. Imam, dobro. Ali pre nego što počnemo, ovi koji su bili prvi put videli su malo da se predstavimo, kažemo koju reč o sebi, mislim čisto onda i što očekujemo mi načara su ovdje, eto, bar da se napravi neka atmosfera, neki ambijent koji neće biti onaj sterilni predavački, ja sad kao nešto pričam, vi kao nešto slušate i onda smo svi srećni da prođe sad i. Pa ajmo da probamo odavde, kako se zovete i što očekujete večeras? Marijana, čime se mi bavi? Marija, čime se bavi? Privatnost. Ok, hvala vam puno. Vi? Dosta. Dosta. Dobro, i šta vi očekujete večeras? Da čujem šta radite, koja je vaša delatnost, kako radite, koliko imate uspeha. A neću pričati o tome. Nemojte. Neću pričati o tome, pričati o nesvesnom. Dobro, hvala vam dosta puno. Vi? Pa ja ništa ne očekujem posebno, interesantna oblast kao oblast psihologije uopšte, generalno i svako saznanje iz te oblasti, naravno znači neki naprav. Hvala vam puno. Hvala, kako se zovete? Dragan Stredinović. Dragane, hvala vam puno. Vi ste? Marija. Marija, jeste, ali eto sad. I šta vi radite, čim se zovite? Privatnik. Privatnik ste i šta vas zanima do teme o nesvesnom, ili psihologiji generalno? Pa iskreno s vama zanima, ali više sam tu da bi... Čisto da vidim. Čisto da vidim, informativno. Da, da, da. Fenomenalno, hvala vam puno. Hvala. Vi ste? To je moja drugarica Olivera Školska, moja drugarica koja je došla u Beogradu ovdje. Hvala ti puno već što si došla. Mnogo mi je znaš. Hvala. Ne znam ni drugi put. Jovana, pa ja sam bila na prvoj radionici i nisam došla sa nekim očekivanjem, sad velikim. A sad imam ogromna. Da li je dobro, nije, ne znam, ali sad vidite. Znači, profiteri rastu. Hvala puno. Izgleda je prvi put bilo dobro. Da, da. I ja sam trebužnjena. Ja sam Tamara Dragunija. Da je malo je nadam se da budući učitelj nisam vežbala, nisam se nadala da ćemo svi da se postavimo. Inače, već mnogo sramota, a došla sam da vidim šta to nesvesno nastera na ono što svesno radi. Svaka čast, uspela sam da povedi svoj stid, da to me bravo. Ja sam Rastko, isto došla sam da čujem nešto novo, da neko novo sam na njih. Okej, dobro, važi, hvala vam. Da li će biti novo, ne znam, vidjet ćemo, ja ću se pokuditi da pričam ono što jeste, vidjet ćemo, zavisno toga koliko znate. Hvala vam. Vi? Mihajlo. Da, Mihajlo, jeste. Pa ja sam došla da vidim koliko se saznanja sa ulici i nauke mogu da se sretu. Da, da, da. Postmoderna trpi sve prema tome, nije problem. Važi, hvala vam puno. Vi? Ja sam Ivana, bila sam na prvoj. Razlog zašto sam bila, tada sam se zbunila. Razlog je bio zato što psihoterapeut drži u radionicu. Da. To me je privuklo. Pošto je prva dosta koristila, onda nije bilo dileme da... Dobro, hvala, drago mi. Hvala ti puno. Hvala. Ja sam Ana, u zanimanju sam diplomirani ekonomista bankar i na preporuku prijateljice sam došla da čujem nešto drugo što nije moja oblast.
čisto interesuje za psihologiju. Hvala, puno drago mi je. Ja sam Gordana, učiteljica i ja sam došla da saznam nešto novo. Hvala, Gordana. Hvala. Hvala ti, Gordana. Isto to. Važi. I vi se zovete Gordana i vi ste učiteljica. Je, sam ja, ali ima ljudi koji nisu pa zbog tu nije. Da, jeste. Hvala puno, Slađo, i dobro ste došli. Ja sam Dragan, čekam da dođe naš. Drago mi, Dragane, nadam se da ću ispuniti vaše očekivanje. Hvala vam. Vi, mlada damo? Zovem se Ivana, želim obje se postupci, došla sam. Imam pozitivne iskustva i možda da integrišem tako neke delove sebe od onog negativne strane bipola. Ok, dobro. Ajde, vidit ćemo. Važi, hvala ti. Evo svima, moje ime je Aleksandar, ja sam menadžer u Sibirskom zdravlju i ako ovo predavanje bude upalo dobro kao što je prošlo, bit će onda. Bit će! Dobro, važi, hvala. Drago mi je. Ja sam Ljubica, radim u Narodnoj biblioteci, bila sam na onoj prvoj radionici, dopala mi se i eto, rešila sam da nastavim dalje. Zadovoljstvo mi je, hvala, dobro ste došli. Ja sam Jelena, profesor knjižarac u penziji i naravno, pošto je prvo predavanje bilo i interesantno i za razmišljanje, došla sam iz istog razloga da malo kućnu za knjižu i da odnojim ono što sam znala, a i da, znala, to ni blizu nijako, ako ću sad da proširimo. I da možda nešto i primenim, ali ne znam sad pravo kasno, ali nije loše možda. Što se ove teme večera stiče, nikad nije kasno. Da, da. Hvala vam puno. Ja sam Slaviša i došao sam da odmorim posle posla. Evo, veralo Slaviša, ovo je jedna. Či super, drago. Vidi da odmah. Da. Dobro, ja za vas kojima se prvi put vidim, ja sam Peter, ja sam psiholog, psihoterapeut sam, gestalt psihoterapeut, imam 50 godina i zadovoljstvo mi je da radim ovaj posao koji radim. Ko bi rekao? Pa šta će? Tako da... Ne, ne, pa pađeš. Da, tako da zadovoljstvo mi je što mogu da kažem koju reč, bez želje naravno da sad objasnim nešto što je u psihologiji, zapravo ako temu nesvesno biste počeli da obrađujete od prvih psihologa koji su se tom temom bavili, vidjeli biste da je to ogromno znanje, ali u odnosu na ono što zaista jeste nesvesno, to je tek plićak jednog ogromnog okeana. Jer niko od ljudi iz struke se ne usuđuje da definiše sve aspekte nesvesnog, na kraju krajeva to je jedan od razloga zbog kojeg je čitava... Dobar dan, izvolite. Izvolite, sedite, evo vam fastikla, pa ako imate i hemijsku, možda vam posluži. Fastikla. Mislim, papir iz fastikla, to. Pravno ću tako da neću... Nikakav problem, super. Mi smo se već predstavili, tako da, izvinim, sad ću ja da počnem da pričam. Tako da, zapravo, šta je želja ovom večerašnjom radionicom? Da uđemo u nekoliko radionica koje će se baviti pojedinim temama nesvesnog. Zato što nesvesno je, rekao smo na prvom našem predavanju, to je radionici ovoj, ali za vas koji niste bili, nesvesno je tek mali deo, ne možemo reći baš beznačajno mali deo, ali mali deo ukupne psihije. Po onim istraživanjima koje su rađena tamo negde 50. godina, reklo se, kaže, oko 5% svesti ukupne pripada nesvesnom. Međutim, po onome što smo i prošli put rekli što ne ponoviti, po novim istraživanjima koje su rađena 90. godina 20. veka, ako bi čitavo svesno bilo upoređeno sa onim ledenim bregom, kako se nekada izražavala svest, svesno bi bilo grudva na vrhu ledenog brega nesvesno. Ko će reći, čitava priča sa nesvesnim je jaka, sveobuhvatna i nespoznatljiva našem racionalnom umu, jer kad bi bila spoznatljiva, onda to ne bi više bilo nesvesno. Što više istražujemo, zapravo više vidimo koliko ne znamo. Jer, priznat ćete, vi znate onu izreku, sada znam da ništa ne znam. Ali ako biste se zamislili malo na tom izrekom, sada znam da ništa ne znam, videli biste da zaista morate mnogo da znate, da biste shvatili da ništa ne znamo. Jer onaj što malo zna, on misli da zna sve. Što kaže naš narod, kaže, čuvaj se čoveka koji je pročitao jednu knjigu. On od prilike zna sve. I to vam je negde pokazatelj da će neke ozbiljne stvari i zaista ozbiljni
ozbiljne istraživanje u oblasti psihi i psihičkog negde stati i onda neće biti problem da se kaže odavde više dalje ne znam. Prosto sve je u rangu hipoteze, pretpostavke i tako dalje. Identično kao i sam model strukture psihe koji je još uvek neusaglašen, u nauci ne postoji jedinstven model psihe, pa je zato onaj model i ego, super ego, ili emocionalno, racionalno, ili kako god, koji god model da uzmete, ili id, ego, persona, ili imate više modela, svi su oni ravnopravni, svi su samo modeli i nijedan od njih nema taj, taj naziv univerzalnog modela izražavanja strukture psihe, a samim tim i ovoga što ću ja večeras i ovih narednih naših radionica i susreta ovde pričati, a to je nesnosno. Dakle, ako sad opet onaj naš ledeni breg prikažemo i sad, ako je ovo to svesno što ima tih 5%, jel? To je ona naša čulna ili takozvana faktička realnost, istina ili faktički deo svesti, pardon, naša svest, faktičko stanje, ček sam ovo malo da iskrenem da bude malo preglednije, eto ovako. Onda je ova gromada dole prikazana, kao što rekao smo i prošli put, kao naše nesvesno. I zapravo, ja ono što želim da u naredne 2, 3, 4 radionice, nije važno koliko, da pričam o ovome što je dole ispod. Onoliko koliko sam naučio, koristit ću literaturu koja karakteriše gestalt psihoterapiju, dakle Fritz Perls i njegovi saradnici, zatim jungijansku psihoanalitičku psihoterapiju, kao Gustava Junga i njegov pristup nesvesnom, kao i naravno osnivača svega ovoga, to je Sigmund Freud i njegov pristup nesvesnom. Naravno, ja ću to prevesti koliko god mogu na srpski jezik bez gađanja pojmovima i molim vas da iz ove prostorije ne izađete, a da vam je nešto ostalo nejasno što barem ja ne znam da objasnim. Ako ne znam, potrudit ću se da nađem i da vam to sledeći put ili kažem ili objasnim, ili bar uputim na literaturu koja je dostupna. Zašto krećem na ovaj način? Zbog toga što jedan od velikih stanovnika tog nesvesnog su emocije. I mi ćemo sledeću radionicu imati o emocijama. Dakle, emocije, rekao smo prošli put, i kogod je bio na psihoterapiji zna da se bavimo emocijama. Zato što ovaj deo koji je racionalni i ovaj deo koji su emotivni predstavljaju dve bitne poluge naše psihe i zapravo ako ćemo pošteno svi koji imamo problema pokušavamo da probleme ovog dela naše psihe rešavamo racionalno i to je prva naša greška jer ne može se emotivni problem rešavati racionalno. Emotivne probleme valja razumevati ne racionalno nego emotivno, to jest osjećati ih, a onda videti šta s tim da radimo i šta zapravo želimo s tim da radimo. Ako pokušavamo da razumemo emotivni problem, vrtet ćemo se u krugu i bit ćemo u centrifugi i bit će nam sve gore. Tada je vreme da razmislimo kako da iz tog kruga izađemo. Ne zbog toga što je krug sam po sebi ubitačan, nego zbog toga što na taj način gubimo energiju, motivaciju i sve ono što su takođe psihološki pojmovi. Dakle, emocije se osjećaju i to je nešto što može da vam se učini ovako kad mi pričamo samo po sebi razumljivo. Ali vratite se u svoje živote i u svoje probleme nedavne koje ste imali i vidjet ćete da ste pokušavali emotivne probleme rešavati racionalno. Da bih bio praktičan za vas koji niste bili prošli put, a prošli put sam to rekao, ja se izvinjavam ovo što se ponavljam, dakle, mi gotovo da nemamo racionalnih problema, jer ako uzmete neke najteže, kao na primjer bolest ili smrt, ne možemo reći da su to racionalni problemi jer se mogu racionalno objasniti. Dakle, smrt, znamo, jeste problematična, ali znamo da sve što se rodi mora da umre. Ali sve to predstavlja ogromne emotivne probleme, odnosno vuče naše emocije, sa kojima nekako nismo naučili, nisu nas učili kako s tim da se nosimo. Jedna od posebnih radionica kada pričamo o emocijama bit će tugovanje i žalovanje. Jer, ne znam, jel znate, ne znate, većina zna, ja sam završio nešto u vezi sa palijativnom medicinom i radio sam 3,5 godine sa teško bolesnim ljudima i
za vreme tog trajanja u terminalnim fazama, a i posle njihovog odlaska sa članovima porodica, što mi je jako važno da ljudima sa kojima razgovaram kažem, barem ono što ja znam, a to je malo u odnosu na ono sve što može da se sazna, o bavljenju, po znacima navoda, sopstvenim emocijama u tom periodu tugovanja i žalovanja. Ali želim to da bude posebna radionica ne samo zbog tih teških trenutaka na taj način, nego zato što se tuguje i žaluje na različite načine. Prelazak Erik Erikson, 8 razvojnih etapa, svaka od njih podrazumeva razvojnu krizu. Svaka podrazumeva tugovanje i žalovanje za onim prošlim. Dakle, ako sam mlad i oženio sam se i dobio sam dete i shvatio da ja sad više ne mogu da se provodim na načine na koji sam provodio vreme ranije zbog toga što imam suprugu, imam ili ne suprugu, imam dete, onda postoji šansa da se oseti tugovanje za onim periodom i onim vremenom kada to nisam imao kad sam bio slobodan. Dok ja to osvestim, prođe vreme i ja se osjećam jako loše u svojoj koži, nezadovoljnim. Jedan dobar procenat brakova se razvodi zbog toga, u tim prvim godinama braka zapravo, jer se stvari menjaju, a mi nismo se saživili sa novom ulogom zbog nepuštanja prošle uloge. A zapravo sve je jednostavno. Bavljenje emocijama ne može racionalno. Dakle, emocije su, da ajde da kažemo, veliki stanovnik našeg nesvesnog. Takođe, stanovnik nesvesnog su sve te neke krize, neka sećanja za koja kažemo da postoje, da ne postoje, nego su zaboravljene. Dakle, ono što nauka kaže, mi prošli put pomenuli smo, tu je, hipnoterapija i ostale stvari. Ja s time ne bavim, ali oni ljudi, na kraju kraja morate da znate da u Americi većina psihijatara je obučena za hipnoterapiju, dokazuje da zaborav ne postoji, jer ćete se setiti ukusa bakinog kolača sa drugog rođena. Dakle, sve je potisnuto u to negde nesvesno. Međutim, traume koje smo proživljavali, a kojih nismo svesni zato što je potisnuto, umeju da izazivaju simptome koje osjećamo u današnjici. Naravno, mi hoćemo da te simptome racionalizujemo, hoćemo da znamo i na taj način pravimo sami sebi termoelektranu problema, odnosno energije koja nas same urušava. A zapravo mi lovimo tako neke traume koje znaju da oslobode neku energiju u nama koje nismo svesni. Nesvesno može da se priča o tome koliko hoćete, ali svi znate da snovi dolaze od nekud. Dolaze iz nekih slojeva psihe, jer psiha je ono nematerijalno u nama. E odakle dolazi, o tome želim da pričam, jer je to nesvesno. Jedan bitan stanovnik tog našeg nesvesnog je i su elementi karaktera. Karakter se formira u potpunosti do kraja treće godine, a u prvih 9 do 12 meseci osnovne celine karaktera su formirane. I zbog toga je veoma značajan emocionalni i emotivni status majke u tom periodu, jer će preneti na bebu, preneti na dete sve ono što se zapravo dešava. Ništa nije, kao što znate ili ne, izgubljeno, bez obzira šta se dešavalo sa našim roditeljima, to je sa našom majkom u tim nekim ranim periodima kada mi nismo imali racionalno. Pomenut malo pre kad smo sedeli pripremajući se ovde, Melanie Klein. Melanie Klein je jedna sjajna psihoanalitičarka koja je još 1942. godine objavila teoriju objektnih odnosa, dokazujući nešto što gotovo, eto koliko ima, 80 godina, 60, 20, 80, malo manje, nekako možda će se prvi put čuti, a to je da postoji u toj teoriji objektnih odnosa da beba formira negde do trećeg meseca nešto što se zove schizoidna pozicija, ukoliko je emocionalni status majke takav da ne može zadovoljiti potrebe bebe. Schizoidna pozicija podrazumeva mogućnost, ne obavezu, da se razvije schizofrenija 18 godina kasnije, jer se schizofrenija razvija između 18. i 32. godine. A mi mislimo da to malo, kako god da zvali, neknica ili kako god, vanzemaljac ili kako god da zvali, da ono ništa ne zna. Da, tačno je, ono ništa ne zna u racionalnom smislu. Ali emocije počinju da se formiraju od prvog
osmeha kada vidi majku negde oko trećeg meseca života. Tada počinju prve emocije, pre toga je nediferencirana emocija i tako dalje. Sve se to nalazi u našem nesvesnom. Nismo mi rođeni bez osnovnog softvera, izvinite na izrazu, ali bez osnovnog programa koji se sadrži u onome što smo prošli put ovde stavili i to su nagoni. Dakle, mi nismo baš potpuna tabula rasa, što se tiče našeg racionalnog, da, jesmo, ali nismo tabula rasa kada je u pitanju uopšte sve ono što se u nama dešava, jer mi imamo u sebi nagone koji su tu da bi mi mogli da živimo normalno. I još ni jedan moj klijent nije seo preko puta mene, govorim onima koji su odlučili da sednu, a ne onima koji misle da su skroz okej. Okay. Dakle, ni jedna osoba još nije sela preko puta da mi radimo psihoterapijski, a da nije imala problema sa nagonima. Zbog toga ova tema zaslužuje da bude odmah posle strukture psihe pred vama večeras. Kako vam se ovo čini? Pa, dobro. Za početak. Pa, vrlo shvatljivo, vrlo razumljivo. Okej, okay, srpski, nema ništa neshvatljivo, nerazumljivo, jel? Ne. Vruće, ćete vodu, pisanu, masažu, nešto. Dobro, ćeš ti izađeš? Proističu im kada se učinu. Živim, hvala ti. Izvini, kada će biti sledeća kultura? To sa Jelenom. Sa Jelenom, ne znam stvarno, ali bit će objavljeno. Za mesec dana? Za mesec dana, otprilike, ali kada, da jedno mi je mesečno. Dobro, sreće. Gledaj na YouTube. Da. Okej. Idemo sada da to nesvesno naše malo da vidimo šta je to. Zamolit ću vas nekako, ako sedite već preko puta, a vas ću zamoliti, dođite preko puta ovog gospodina, molim vas samo zbog ove vežbice. I sve vas nekako, ako možete, okrenite se u nekom paru, evo tamo nemo šestoro. Možemo ovako. Znate što želim? Prvo to da vam kažem, pa onda ćemo da radimo. Zamolit ću vas da gledate jedno drugo u oči, ali tako da ne trepnete. Odnosno, znate šta nam je važno? Hoćemo jedan mali eksperimentić u kojem ćete se gledati u oči i boriti se sa našim nagonom treptanje, jel tako? Kako izgleda kada odlučiš da nećeš da trepneš, treba nam ko će biti pobednik, ko će biti bolji, ko duže može. Pri tome, jako nam je važno da pratite kako se osjećate negde otprilike grudni, gornji deo stomaka, tako nekako. Ako vam treba da ponovite, ponovite dok nešto ne osjetite ovde, da vidite kako izgleda kada se suočavate sa vašim nagonima. Može? Izvolite, probajte kako god da vam treba. Probajte, znači, kako se osjećate kad se borite da ne trepnete. Ima to jedan problem, sušenje očiju. Ma sad slažem se, pustite sad medicinu. Ovo. Pa mora da trepne. Da, da. E, tako trepno, dobro. Absolutno. Probajte još neki put. Probajte još neki put, zvonom. Više fizijološki problem nego psihički medik. Pratite mi samo ovde kako se osjećate. Da stigne do te koja treba. A onda ovde suše se oči. Ma dobro, ali to će izazvati neku reakciju. Psihično. Najduže je izdržala o svim ovim radionicama jedna gospođa 30 nešto sekundi. I to je bilo pretežno. Inače, oko 20 sekundi je ono kao veliko, a 12 do 15 je plafon, ono najčešće. 12 do 15 sekundi. To malo zavisi koliko se potrudite, verovatno. Malo je druga stvar je ovde negde tema, zapravo. Mi nagonski trepćemo, evo što kaže gospodin, zbog toga da uložimo oko i da očistimo, jel, ako ima neka prešavljenja i tako dalje. I to nam je najjednostavniji način da mi uđemo u ovu temu, jer nagoni bi mogli da budu shvaćeni ovako malo imaginarni. A eto, to je obično treptanje. E sad ću zamoliti nekoga od vas koji je osetio bilo šta bilo gde u telu, boreći se da ne trepne. Kako je to bilo? Pa
ako ima neko. Ovdje mi je, tu je nešto. Aha. Tu delu sam, kao gušenje. Tu kao gušenje. A kažete mi, kada ste u nekom problemu, imate neki problem, nešto, da li isti simptom imate? Da. Zato što bitno nam je to, zbog vas je bitno da locirate ovo današnje priče. Biće neke crtice ću ja staviti, zato vam je papir i podeljen. Jer možda vas to vodi, ako naučite da pratite znakove, možda vas to vodi do problema koje onda rešavate. Sad je kratko trajalo 10 sekundi na ruke. Znači odatak. Ok, super. Znači tu i onda idemo dalje. Važi, hvala. Još neko? U glavi. Da. Ok, da li, inače, kad imaš neki problem, da ti u glavi, a koliko ti želiš da razumeš život, sve oko sebe, moraš da znaš? Šta? Evo ti drugarici. Život ćemo znati. Dobro, dobro, to je ono kad je predominantno ono racionalno gore. Kad je kad moram da znam, jer ako ne znam, ne mogu da se smirim. I onda počinje ono, izvinite, ne izraz, ali turiranje, kao dodavanje gasa na prazno. E, onda to vodi u neki problemčić. Ok, hvala ti. Šta je ko? Ništa mi je ovaj, ja sam mirna bila. Mirna? Da. Sjaj, atrofirala se. Dobro. Ja sam u želucu. U želucu? Pećine. Da li vi imate probleme ikakvi sa želucem kada... Ja sam radi reagovali na neke probleme želucem. Da. Kako varite probleme, dugo ili kratko? Dugo. Jer to su vam neke stvari koje su iz telesne psihologije. Ja sam ještao psihoterapeut, ali u telesnoj psihoterapiji objašnjavaju zašto se nekad nešto dešava, pa na primjer ima nekog problema sa želucem. I onda kažu, aha, dobro, kako vi varite problem, odnosno kako se srećete s tim problemom, kako ga puštate, koliko vam treba. Ima ljudi i pokazalo se da u jednom broju slučajeva, statistički značajno, zaista ljudi koji imaju problema sa želucem psihološki teško vare problem. Ili drugih problema sa varenjem. Naprimer, kod zatvora se također pokazalo da su to osobe koje ne mogu da puste prosto, psihološki da puste nešto, jer stalno nose sa sobom, nekako razvio se već taj mehanizam, a mehanizmi psihičke odbrane će biti posebna radionica, dakle, ne mogu da puste sve to, i tako dalje, tako da, hvala puno. Znači, povezujemo sada nagone sa ovom običnom jednostavnom vežbicom sa treptanjem. Još neko? Ja sam ohrabrivala sebe da kao ne razmišljam o treptanju, nego o nekim drugim stvarima, kao fokusiraj se na nešto drugo, na njene oči ili tako nešto, da bi zaboravila treptanje. Sjajno. Da li to radiš kad su ti problemi u pitanju? Pravimo se ludi, nema, jel? Tako kad. E, pa zato što moguće da je tu onda rešenje. Jer lako ćemo mi sada da ispametujemo nešto, ali ako vidimo da tako radimo, onda je stvar našeg mehanizma psihičke odbrane. I tako da. Još neko ili da idem dalje? Ja sam bila napeta. Napeta, gde? Tu. Da. Ali si inače napeta kad god imaš problem? Da. Toliko o tome. Jednostavna stvar, možete probati, ali glavno nam je šta s tim raditi. Nije nam glavno da mi povežemo samo, a prva stvar koju želim to je, kad god imamo problem koji je iz naših nagona, onda će vas pritisnuti tu gde vas je po ovoj vežbici negde, često, možda će nekad biti nešto drugo, ali zapravo to je verovatno ono što se zove okidač. E sad, oni nagoni koji su dole na dnu, tako ih je, tu ih je barem smestio Sigmund Freud, i to još u svojim ranim radovima je to opisivao. Ništa, samo bio se, javite. Isključite video. Javite se, Štefanović, sačekat ću. Nije problem. Dakle, nagoni su nam bitna tema zbog toga što nisu u domenu našeg svesnog. I da li znate kako se nagoni zovu kod životinja? Instinkti. Što je za životinje instinkt, kod čoveka se zove nagon. I sad bih da podelimo te nagone na način na koji smo prošli put pričali. Sećate li se vi koji ste bili prošli put pitanja, da li znate šta je bitno, šta je važno? Ušam da se sećam, da. Zaboravili ste, sećate se?
Još neko? Dobro. Eto, dok ja... Razlika između bitnog i važnog. Jeste. Da, da. Dobro. Da li da. Da, ostali, sećate se, jel, da smo pričali bitno što je, bitno, da, što je važno? Da. Da li se sećate šta smo rekli, šta bi onda bilo bitno, a šta je važno? Ok, dobro, nema veze, ponovit ću. Ne, ne, nema veze, nema veze. Zato što nam je to u vezi sa nagonima. Nagoni se dele na dve grupe i sad je već prilika ako pišete da to zapišete. Vitalni nagoni je prva grupa nagona. Zašto se zovu vitalnim nagonima? Šta znači vitalno? Nagon života. Nagon života. Dakle, nešto od životne važnosti. Dakle, mi smo, u nama se nalazi nešto što čuva naš život. I onda smo mi prošli put pričali o tome kako nekada se jave strahovi, nekada se jave tuge, nekada se javi nešto zbog toga što ima potrebu da nam skrene pažnju na neku ugroženost kojom smo izloženi. Međutim, pošto naše racionalno nema tu dubinu kao nesvesno, onda mi zapravo gledamo da te simptome otklonimo, gledamo da se borimo protiv naših strahova, tuga i ostalih stvari, gledamo da ih potiskujemo. Dakle, kad nešto prođe kroz naša čula i dođe do nekog, okine nešto što nam se dešavalo, što smo možda i zaboravili neko dešavanje, neku traumu iz prošlosti, ona oslobodi energiju. Ova energija dolazi do naših nagona. I kada potreba da se nagonski zaštitimo prolazi nazad do našeg čula, ona prolazi kroz emocije i boji se tim emocijama. Dakle, bilo bi dobro kada biste svaki put, kada osjetite neku emociju osnovnu, strah, tuga, ljutnja, gađenje, dakle, kada biste videli šta je uzrok, šta pokreće tu emociju i bavili se time, jer možda postoji neka nagonska potreba koju ne prepoznajete u prvo vreme. Moj zadatak kao psihoterapeuta je da zajedno, jer zadatak psihoterapije je dizanje svesnosti, ne je nikakva čudotvorna lečenja, nego dizanje svesnosti, to je zadatak psihoterapije. Dakle, o tome šta uzrokuje taj problem. Vitalni nagoni se dele na dve vrste. Nagon samoodržanja, i održanja vrste. Dakle, nagon samoodržanja podrazumeva ono nama što zapravo, zbog čega se mi borimo da opstanemo. Nagon samoodržanja se deli opet na dva, to je nagon održanja života, i nutritivni ili nagon hranjenja. Kad se ovako napiše, ništa jednostavnije. Jel' tako? To su... Kako bi bilo kada vam, ako vam kažem da ne postoji ovde osoba koja nema, ne ovde, nego na planeti koja u svakom od svojih životnih problema, ovolitskih, nema poremećaja ova dva? Jer, ja ne znam kako razumete, ajde u stvari da vas pitam, kako razumete održanje, nagon održanja života? Nije bitna definicija, kako vi razumete svoje reči? Šta je to nagon održanja života? Pa nastojanje da se život sačuva po svaku cenu, kao život, kao opstanak. Bilo da je to, mislim, borba, na primjer, ako je neophodna neka borba sa nečim. Da, borba znači za očuvanje života. Da. Borba za očuvanje golog života. Golog života, hvala. To je poenta, ono, čisto golog opstanka. U redu. Još neko je ima neku ideju da doda nešto ili da da nešto drugačije? Šta bi to bio nagon održanja života? A kažemo, sa njim se rađamo. Na koji način beba pokazuje nagon održanja života? Eto, beba tek rođe. A plače, Hvala, fenomenalno. Znači, to je njen efikasan način kako je ona opremljena tim nagonom, plače. Dakle, kod bebe nije tuga, nego potreba izražena plačom, odnosno glasom.
ono što bi valjalo dodati, da ovo postane malo razumljivije, možda se podrazumeva na prvu, je da održanje života i hranjenje nije samo fizičko. Ni za bebu, jer postoji fizički život, odnosno telesni, psihički, socijalni, pa i duhovni. Znači, ovo. Tako da, održanje života, ako se nalazite u ambijentu koji je psihološki ugrožavajući za vas, javit će se mehanizmi psihičke odbrane koji imaju zadatak da nas štite. Problem je u tome što ti mehanizmi psihičke odbrane, psihičkog života, se formiraju jako rano i negde u pubertetu otprilike se zaokružuju onako najviše. Posle toga se filigranski bruse. Dakle, ako se ja danas sa 50 godina odnosim u nekoj neprijatnoj raspravi na način prema tom sa kim raspravljam, kao kad sam bio u pubertetu, a to je izvičem se i moram da izađem iz prostorije, onda ja pokazujem da mi je mehanizam izolacije i da je to nezreo mehanizam psihičke odbrane. Dakle, mehanizmi održanja psihičkog života, valja raditi na tome, razvijeti ih. Najrazvijeniji, svi se slažu, svi psihoterapijski, svi psihološki pravci, je sublimacija, kada ste zapravo sposobni da od nečega što nije dobro, da to provarite i da dođete do nečeg što je zapravo za vas izgrađujuće. Ili po onom čuvenom principu, što te ne ubije, to te ojača. Ali što te ne ojača, to te ubije. Što je takođe isto. E, dakle, nagon samoodržanja obuhvata ovih osam linijica. Ne znam kako će vam zvučati. Bilo koja od njih, ako bude ugrožena, svih osam će pre ili kasnije biti ugrožena. Dakle, to je nešto što mora biti adekvatno da bi funkcionisao i da bi se dalje, da bi život imao kvalitet. Vitalni nagoni pomažu preživljavanju. Oni se ne odnose na kvalitet života. Tek socijalni nagoni se odnose na kvalitet života. Ovi nagoni služe isključivo preživljavanju. Kako vam ovo zvuči? Pa fino, razumljivo nagoni. Šta? Ovo je fizički, bukvalno telesni život, borba za zdravlje, za što reče gospođa, boli život. Psihički, psihički život, znači naša psihička stabilnost, psihička komponenta zdravlja. Po definiciji zdravlja Svetske zdravstvene organizacije kaže da zdravlje nije onaj puki nedostatak izostanak bolesti, nego težnja ka telesnom, psihičkom i socijalnom blagostanju. Dakle, te tri komponente, ja sam bezobrazan pa sam dodao i ovu duhovnu, zato što i ona ima smisla. Naročito u uslovima, ako ste ugroženi, onda jako puno može da znači. Dakle, isto je za hranjenje. Socijalna komponenta je društvena. S kim ste, kime ste okruženi, u kakvom ste ambijentu. Znate, što se kaže, s kim si, takav si. Nije to baš potpuno neistinito. Dapače, uopšte nije neistinito. Jer od socijalnog konteksta zavisit će vaše socijalno zdravlje. Tako da, to je jedna komponenta koja nam je jako značajna, a dolazi iz nesvesta. Dakle, isto vam je i sa hranjenjem, jer ako već nešto živi, ono mora da se hrani. To su dve komponente koje idu jedna s drugom. Kako hranimo naše telo, znamo, ali takođe kako hranimo našu dušu ili našu psihu, čime hranimo. I da li uopšte mi prepoznajemo potrebu da hranimo našu dušu? Možda ne prepoznajemo, ali svakako da imamo potrebu da je hranimo. Ona se hrani, mislili mi ili ne, jer je otvorena i ne podleže samo čulnom doživljaju. Dakle, prolazeći kroz grad, samo ta naša psiha će upijati energije, signale, jer ono što nisam rekao, ja se izvinjavam, ali ovaj je podatak koji je negde tamo 90. godina 20. veka objavljen u američkim stručnim časopisima, i kasnije su neurolingvistički programeri, odnosno NLP, to su koristili kao svoju bazu za svoj rad. Kaže ovako, svesno obrađuje 5 plus minus 2 informacije u sekundu, naše racionalno čulo. Pri tome jedna od tih informacija može biti u fokusu. 5 plus minus 5, znači najviše 7.
Međutim, naše nesvesno obrađuje oko milion informacija u sekundi. I to je nešto što, milion bita u sekundi, to je nešto što je za naše racionalno nepojmljivo. Dakle, mnogo se više toga obrađuje, jer kao što znate i prošli put rekli smo kad žvaćemo, svesni smo zaloga je negde dobro. E, odavde dalje nismo svesni kao da ide u bunar i kao da ne postoji u nama, kao što nismo svesni da nijedna od onih hranjivih komponenti ugrađuje se negde u... Sve se to dešava po nekim mehanizmima gde i taj parasimpatikus ima svoj značaj i tako dalje, odnosno ovaj deo nekontrolišući bela možda na masa i tako dalje. Ok, dakle, čime se hranimo društveno, tako ćemo biti društvenog zdravlja ili društveni život će nam biti takav i tako dalje i tako dalje. Ono što je zaista bitno da se zna, da ove ovdje crtice predstavljaju jedino bitno broj 1 u našem životu. Ako su one ugrožene, sve drugo ostavljamo. Ja ne znam da ću stići, verovatno ne, ali sledeći put obećavam vam da ću Maslovljevu hijerarhiju potreba da vam donesem ili da je, ne znam, podelim, zato što mi je nekako jako je dobra zbog toga što će u njoj, u tom trouglu, odnosno u toj piramidi, biti prikazano, zapravo vitalni nagoni su na dnu i onda postignuće idu sve na kraju do samoaktualizacije i njima ćemo prepoznati socijalne nagone. Dakle, ovo je jedarci, ono što se kaže, kad bi psiha bila ćelija, ovo je jedarci, tu je DNK i to je ovo. Znači, ovo je nešto što je bitno, za ovo se borimo, ovo čuvamo. Kada dođe do poremećaja, sve drugo će pasti u vodu, ovo će se ispoljavati kroz simptome. Dakle, simptomi nezadovoljstva psihološkim životom, telesnim, znači materijalnim životom, socijalnim životom, ispoljavaće se kroz simptome. Ništa drugo neće biti važno. Nagoni održavanja vrste su takođe dva. Jedan je seksualni i drugi je roditeljski. Ja još nisam imao klijenta ili klijentkinju koji je došao na psihoterapiju da nije imao kombinaciju ova, da kažem, poremećaja, odnosno problema sa barem dva, znači ova nagona. Idu u kombinaciji, ili se negde osjeća osoba ugroženom, pa nema nikakav seksualni život ili ima problema sa roditeljima, ili je problematičan kao roditelj, ili ima problema sa nečim, nekim nezadovoljstvima, teškoćama, prazninama ili čim, i takođe problem seksualni ili problema sa roditeljima ili problema kao roditelj. Idu u paru. Jedan od ozgo sa jednim od ozgo. A to je kombinacija koja zavisi. Pa ja i u seksualnim roditeljskom. Dobro, najmanje dva. Ne kažem, bude tu i sva četiri problematična, ali najmanje dva. Da, a zašto ja vama ovo pričam? Zato što vama ne treba ni psihoterapeut, ni psiholog. Ako budete išli unazad i došli do svojih, jer mozak će davati razne poluinformacije, onaj racionalni deo našeg mozga, to je zbog toga, odmah ćemo mi adresirati, nemojte biti brzi na optuživanje ili adresiranje uzroka problema, stanite. Jer u nesvesnom se nalazi mnogo više, ne znamo šta sve može biti uzrok. Na kraju krajeva, zar je važno šta je konkretni okidač? Važno je šta se pojavljuje kasnije kao okidač, da vidimo da to sagledamo. Ali saniranjem tih nagona, odnosno nagonskih potreba, mi ćemo sebe ustabiliti i onda problemi prestaju. Jer problemi će prestati kad je ovih 8 linijica izbalansirano. Ne znam kako vam to zvuči, ali za neke od mojih klijenata ovo je bio veoma značajan moment za razumevanje uopšte sagledavanja svojih problema, jer neki ljudi nisu to uopšte smatrali da je to toliko važno, dok nisu razumeli da je taj nagonska potreba u dubini, u suštini našeg bića. I ako ona ne bude zadovoljena, džabe. Dakle, imate kod ovih 8 linijica mogućnost, na primjer ovako, imate odličan posao, zarađujete mnogo novca, ali nekako niste zadovoljni. Radite posao koji je društveno veoma, veoma dobar i angažovan ste. A ima i smisla taj posao, ova duhovna komponenta je zadovoljena. Pitanje smisla je to. Pre ili kasnije svih 8 će da
da propadnu, odnosno da padnu. Odnosno, prvo ćete se mučiti zbog toga što ova psihološka komponenta nije zadovoljena i nećete nalaziti rešenja, jer poenta je u nalazku rešenja, ne u promenama. Promena je unutra, ne možete nikog promeniti i ništa spolja ne možete promeniti, samo možete unutra. Kako vam se ovo čini? Da, logično, a da bi shvatio. Dobro. Je li okej? Okay? Realno, da. Dobro. Dakle, ovo je nešto što je bitno pod 1, a ovo je bitno pod 2. Ovo bi bilo onda jedro, a ovo je jedro. Znači, sve u životu mimo ovoga nije bitno, nego je važno. Ali ovo je bitno. Bitno dolaze od pojma biti ili suština. E, ovo je, ove četiri crtice je suština našeg psihičkog i fizičkog bića. Nagoni ne mogu da se neutrališu, jel, da se ponište, ali mogu da se odlože. Jer kad smo bili mali, kad smo osjetili glad, odmah smo zvali da nam daju da jedemo. I onda smo se razvijali tako da smo mogli da odložimo zadovoljenje te potrebe na izvesno vreme. Ali nikada ne možemo da to neutrališemo. Što se tiče seksualnog, tačno je da se može kompenzacija napraviti, odnosno već nečim drugim zameniti seksualna potreba, i to je prisutno, to znamo, ne treba da se... Ali mi sad ne pričamo o tim stadijumima već vrlo razvijene svesti i svega toga, nego pričamo o bazičnim potrebama, možete reći slobodno da je da te bazične potrebe do negde četvrte etape pa do 40. godine su otprilike izražene. Već posle toga može da se desi i kompenzacija seksualnog nagona, odnosno seksualnog instinkta. Jedino kažem, ovo je bitno, a vi razmislite šta u životu vama predstavlja bitno, a šta vam je važno. Ili da li pravite uopšte razliku između bitnog i važnog. Jer razlika bi mogla da bude u tom udavanju energije, odnosno u posvećivanju vremena za rešavanje određenog problema. Ako ste se posvetili nekom problemu vaše karijere, smatrajući ga bitnim, postoji šansa da ste promašili, jer to jeste važno, ali nije bitno. E sad, to već ulazi u domen nečega što je osnova psihologije, a to je filozofija. Dakle, i to će svako individualno za sebe da rešava, odnosno da vidi da li je to bitno ili važno. Drugi set nagona su socijalni. Socijalni ili društveni nagon. Kako vi vidite socijalne ili društvene nagone? Šta su socijalne ili društvene nagone? Šta mislite? Pa želja za druženje. Okej, može tako da se kaže, da. Da, društveni i socijalni nagon, da. Potreba da se bude sa nekim, jer što kaže čovek kad je sam ili je lud ili je Bog. Da, sam čovek. Pa ni Bog nije sam, ima Sina i Duha Sveta. Dobro, hvala, ja sam lokal ovde, tako da, u redu. Dakle, socijalni nagoni počinju nečim što je zapravo izraženo pre svega u afiliativnom. Afiliativni nagon ili nagon pripadanja. Mi imamo potrebu da kao pojedinci pripadamo nekome ili nečemu. Ogroman broj problema u životu ljudi je nemogućnost ili neosećanje bilo kakve pripadnosti. Brakovi se raspadaju zbog nepripadanja jedno drugom uopšte, ne osjećamo nikakvu povezanost, ništa. Države se raspadaju zbog toga što te veze mi imamo jedni s drugima, da li mi uopšte pripadamo jedni drugima i tako dalje. Otuda ona ideja o nacionalnim državama kao jedino mogućim, jer tu mogu barem nacionalno da pripadaju jednom korpusu. Jer za sve ostalo potrebna je više ideja. Pitanje je koliko je civilizacija sazrela za to. Pa čak i Amerika je morala da izmisli američku naciju da bi bilo to po tom afiliativnom momentu osigurano. Okej. Okay. E, to afiliativno ili nagon pripadanja je malo problematično. Zašto? Zato što to pripadanje podrazumeva, suprotno nekada našem racionalnom, povezanost sa nekim ili nečim
mimo svake racionalne, mimo svake logike. Primer, imao sam klijentkinju 57 godina, gospođa, koja je imala jako brak koji je bio neispunjavajući. Umeđu vremenu, suprug je otišao u inostranstvo da radi. I tamo je proveo zadnjih 6-7 godina. Dolazio je povremeno, ona se osjećala veoma usamljeno i onda je na čuvenom Facebooku našla, srela se dopisivanju sa osobom koja je njoj tepala, koja je, ne znam, pričala onako, jako lepo. Ovo se ženi to svidalo jer je prijela pažnje. Znači on, pile moje, ovako, onako, šta ja znam, i nekako to je krenulo u to dopisivanje, sve je to bilo onako simpatično, međutim, žena, emocije mi ne kontrolišemo. Na kraju krajeva ta ljubav, ona je slepa, gluva, kakva god. Nesvesno se dešava neko povezivanje, prosto iz potrebe. Desilo se da je taj Facebook zaista proizveo, jeste to virtualna ljubav, ali je proizveo ljubav kao emociju, znači složenu emociju, ali... I desilo se da su se oni posle 2-3 meseca videli gde je ona zapravo prvi put bila u prilici da vidi tog čoveka uživo i da shvati da je ona alkoholičar. Tri puta su se videli, jednom su pokušali seks koji nije uspeo. Pri tome on je od nje pozajmio nekih 2-3 hiljade dinara, nije ništa krupno, ali 2-3 hiljade dinara. Pri tome žena je radila u Leskovačkom Roštilju u Kraljevu, nije nikakve to plate, kao što znate, ne znam da li imaju 20 i nešto hiljada uopšte platu na takvim mestima. Tako da te 3 hiljade, 4 ili koliko već hiljade je pozajmio veoma veliko za nju. Došla je na terapiju zbog toga što ona nije mogla sebi da objasni. Kaže, ja njega ne podnosim. On nije imao hrabrosti da dođe kod mene, ajde preživjela bi ovo, ajde, on je bre alkoholičar, on je ovo. Znači sve racionalne razloge zašto ne biti sa njim, a pati zašto nije s njim. Ne znam da li se vama nešto slično nekad u životu desilo, jer ovo nije nikada, jer vi ste skroz drugačiji, naravno. Da. Ali o čemu se zapravo radi? Znate, kada ti neko da nešto što tebi treba, to prolazi ovaj racionalni kontekst i dolazi pravo u emotivni. I pogađa nešto što je ovde prikazano, a zove se pripadanje. I onda mi se držimo jedni drugi po pripadanju, nekako pripadamo jedni drugima, bez obzira kakvi smo ovako, ovako smo svakakvi, ali to pripadanje nekako vezuje ljude. Šta smo radili ona i ja dalje? Probali smo mi tu razne stvari, nije dalo razumije. Nismo, znači probali smo da vidimo, ajde u redu. On je pre dolazio kod mene, tako da sam znao čitavu priču i sa ocem koji je otišao kući i sa braćom i sestrama, mislim teška priča. Probali smo mi sve to, nije dalo rezultat, upravo zato što je njoj potreba bila u životu za tom pažnjom. Neko mi konačno sa 57 godina nađe nekoga ko će joj reći pile moj. Kako god smešno i glupo to zvučalo, neko je izgovorio te reči gde se ona osetila konačno željenom ženom. Način na koji smo to rešili je smešan. Ali zaista smešan. I ona je jedna od onih koja je dala svoj komentar tamo na onoj mojej web stranici među prvima. Šta smo uradili? Pitao sam je, da li, ajde da probamo, rekao, čisto da probamo. Ideš li na fitness? Ma ne idem nije. Dobro, jesi iš, pa jesam, kada u Lestini ima tamo, dobro. Je li imaš neku prijateljicu s kojom si iš? Imam, ceca, dobro. Rekao, ja možeš da probaš nešto, da odeš na taj fitness, ali da ne ideš da vežbaš, slušaš učiteljicu, ali kaži joj, kaži ovoj instruktorki da ćete vas dve gledati jedna drugu. Da ćete probati da korigujete jedna drugu, da budete ti koliko traje, 45 minuta, sad vremena, ne znam koliko traje to tamo, te vežbanje, da budete jedna s drugom, da probate, onda idete negde na kaficu i posle toga razlaz. Došla je ona prvi put i rekla, tak dobro, jeste bilo fino,
A kaže, ovo me ubija, ja svako jutro u 6.30 gledam telefon, da li će poslati poruku, posle toga ja njemu šaljem poruku, on odgovara i tako da. Izvinite, kada što molim, samo ja da ostavim. Samo? Rekli su mi da mogu da... Možete vi polati da... Mogu i da ociram nešto, izvinite kada smo nešto. Ovaj, dakle, uspjeli smo posle tog trećeg odlaska, bila je uporna ovaj, žena. Treći odlazak je bio sledeće nedelje, isti dan. Dva puta sedmično je tamo ovaj, išla. Uspjeli smo da se od ona oseti da pripada nečemu. Jer nije bilo sada bitno samo pile moje, pače moje. Bila je bitna pažnja prijateljice sa kojom smo išli da je osvesti. Da je neko gleda, ali da je gleda kao ne samo onako površno, nego da je gleda, da hoće kaže, e, slušaj, ajde ovo uradi ovako, ne, ruku si pom... Ne znam ja to, ona meni pričala, ja to nisam se trudio ni da zapamtim. Dakle, osjetila je neku bliskost, niti emotivnu u onom smislu partnerskog odnosa, niti šta slično. Jer gledajte, naše unutrašnje, ovo naše nesvesno, nema ovu logiku, Kantovu logiku u našem mozgu, da ono na taj način, njemu treba pažnja. Da li među vama ima ljudi koji su takvi perfekcionisti, koji kad urade nešto, mora, ako bi neki klinac tamo od nekud rekao, ovo ti bez veze, gotovo, kao da ništa nije uradio. Je li ima među vama takvih? Onda me razumete o čemu pričam. Zato ja poznajem takvu osobu. Eto, nema to logike. Nema logike nikakve, ali nešto iz nas, znači uradiš maestralno, svi kažu bravo, super, ali nekoga vidiš tamo, kaže, nemaš pojma zapravo ništa, ništa komentariše, možda komentariše nešto 15, ali mi mislimo, aha, meni je rekao kao, i gotovo, nema, propast unutra, kao da ništa. Ja bih baš volao kako da mu pomogu. Dakle, to pripadanje nekome ili nečemu, potreba da se bude, ovaj, potreba da se, da se bude viđen, je nešto što je jako duboko u nama. Nesvesno mi je bitno da nekome ili nečemu pripadamo. Ako pripadamo toj nekoj grupi, onda se dešava kompenzacija i neke stvari se menjaju i mi pripadamo toj grupi. Zašto se ljudi udružuju? Upravo zbog pripadnosti. Ne samo zbog toga što je to jedna od stvari koja je u prvoj fazi puberteta, znači između 11. 12. i 15. godine jako važna, jer tada je bilo bitno biti u društvu, biti viđen, prepoznat u društvu, biti prihvaćen i pripadati. Ima i toga, naravno, ali više zbog onoga što je našem nesvesnom važno da se sa nekim ili nečim identifikuje. Tada je moguće ići dalje. Drugi nagon koji se u literaturi pominje je gregarni. Ili nagon grupe. Nagon grupu, čopora, grupu. E sad, ko je naša grupa, a videli smo tamo postoji ono, one nagoni održanja, socijalni i tako dalje, ko je naša grupa, vidjet ćemo sami. I postoji potreba da se čovjek identifikuje u nekoj grupi. Ja sam presrećan i zahvalan stvarno i kulturnom centru i Jeleni zbog organizacije ovakvih radioničica, zato što na neki način, zahvaljujući onom prvom predstavljanju, koje je malo bilo, ali nije to ništa posebno, ali postavljamo jedna grupica ljudi koja će se možda promeniti sledeći put, šta ja znam, nije to ni važno, da ćemo mi ostati u istom timu, ali postavljamo grupa ljudi koji se okupljaju oko nečega što je u vezi sa psihologom. I to je ono što zapravo i želim, da se te grupe, jer i vi ćete nekad nekome nešto reći, kad god imate nešto iz ove oblasti, pričajte drugima, zato što onda pomažete i sebi. Ovo je stvar o kojoj se ne ćuti. Ako je vama nešto pomoglo, super, širi dalje, tako pomažete sebi. Gregarni nagon ili gregarni motiv, ili motiv grupe, je jedan od onih zbog kojih postoji nešto što se zove socijalna psihologija, pa onda i sociologija i sve druge ove stvari koje su u vezi sa društvom i društvenim. Sa socijalnim. Znači, proističe iz tog našeg nagona. U literaturi ćete naći različite mišljenja da se socijalni nagoni nasleđuju, drugi kažu da se stiču, nije nam to važno, bilo kako bilo, osvešćujemo ih i to nam je negde važno.
Treće, što bi mogli da stavimo, to je nagon postignuća. Ja zadnjih jedno 7 dana svim klijentima sa kojima radim predlažem jednu stvar, nevezano iz kog razloga dolazi. Svima, a to je. Prvo uvod da ide. Uvod je sledeći. Mi imamo problema sa samopouzdanjem neki od nas. Ne svi, neki od nas. Samopouzdanje nam treba onda kad je nevolja. E, ali obično kad je nevolja, onda je erozija svega što imamo, kamoli samopouzdanje. I onda nam treba zapravo to samopouzdanje, ali onda je prilično kasno za njegovo sticanje u tom trenutku. I onda nam trebaju drugi sistemi podrške, najprije sredinska podrška i onda već dalje. Kako to samopouzdanje nastaje? Nastaje zahvaljujući onim iskustvima kroz postignuća koja imamo u životu. Dakle, kad ne zaboravimo ko smo, kroz koje bitke sve smo prošli. Nekada će negativni ishod biti jako dobar motiv za neki naredni izazov da više ne uđemo u takav problem. Nekada će pozitivna iskustva postati naša motivacija ka nekim prevladavanjima teškoća. Ali ako ne znamo naša postignuća, onda će biti problem. I onda na terapiji obično nekada zavolim klijenta da klijentinju da napiše svoje najveća postignuća. Zašto? Zbog toga što svaka od tih postignuća nosi u sebi određenu vrstu prijatnosti. Ono što, sad može ovo sa prijatnosti, ono što sam zamolio sve klijente u zadnjih 7 dana, a to je da uzmu jednu sveščicu, notes, i da svaki dan osveste najmanje prijatnosti u svom životu. To sam uradio iz vrlo jednostavnog razloga. Te male stvari čine život i mi to znamo teoretski. Ali praktično na pamet nam ne pade šta je to maletsko što može da izazove prijatnost. Ja ne znam šta sad u ovoj prostoriji može da izazove prijatnost, ali kad ubacim neku šalu, verovatno vam je to prijatno. Izazove neku reakciju. Ostanite malo sa tom prijatnošću, makar na trenutak. Osvestite je da vam je tada bilo to prijatno. Ili ako potvrdi nešto, ili ako dam neki odgovor na neko pitanje možda koje ste postavljali, verovatno ćete tada osvestiti neku prijatnost jer ste možda dobili jedan od mogućih odgovora. Naprimjer. I ja sam danas, kad sam radio sa klijentima, pitao sve, jedan, pošto su bila žene, pitao da li perete veš. I sve tri su rekao, peru. Dobro rekao, da li kad sušite veš, da li ga onako prostrete, kako ga prostrete? I sad, sve koje su danas bile klijentkinje kod mene, na različite načine su kačile to da se suši. Međutim, svaka je imala osmeh. Zašto? Zato što i ja kad kačem veš, volim da mi to bude nekako simetrično, malo sam obsesivno kompulsivan sa onim, volim da mi to bude simetrično, malo sam monk. I nekako, pazite, tolicka prijatnost je nešto što valja zapisati u tu svečicu. Najmanja moguća. Srkneš kaficu. Pa ti prija. Zabeležite vaše prijatnosti. To su vaše prijatnosti. Jer, ako zabeležite vaše prijatnosti kroz vaša mala postignuća, kvalitet života polako počinje da raste. A zašto svečica? Zato što mi imamo mehanizme psihičke odbrane. Oni se ili adaptacije, nego mehanizme psihičke odbrane i adaptacije. Ono što je jako važno, to je, oni su uglavnom okrenuti ka nekim neprijatnostima, od čega bi nas branilo, ka neprijatnostima. Valja nam sveći mehanizam koji će osvešćivati prijatnosti. I onda to radimo tako što počinjemo da zapisujemo da bismo svoju psihu navikli da primećuje i najmanje prijatnosti koje se u sredini ili bilo gde, znači u životu, snu, u razmišljenju, dešava. Ne znam koliko vremena nam je potrebno, ali znam da ova klijentkinja iz okoline Aleksandrovca već to radi neko vreme i da daje rezultat, a bila je potežak slučaj, pravo da vam kažem. Mislim, potežak slučaj u smislu
kompleksnih dijagnoza, kombinacije dijagnoza koju je imala kad je došla na terapiju. Dakle, osvešćivanjem prijatnosti mi ćemo se baviti kroz naša svakodnevna postignuća time da se mi osjećamo bolje. Probajte, pazite, ako ništa drugo, nema nuspojava, ne može ništa loše da vam bude, jedino što ćete odvojiti malo vremena da to zapišete. Na kraju krajeva, posle 7 dana, otvorite svešticu pa vidite, cilj je osvetiti što veći broj sitnih zadovoljstva, ne krupnih kao i zašto sam na večeru sa bilo mi je fino na muzu, ne, nemojte to pisati, to ćete svakako zapamtiti, nego one koje obično ne osvešćujete i vidjet ćete šta će da se desi, probajte. To primenjujem ja, Dobro, odlično. Sve pozitivne ljude koje srećim, koje a ne namršte meni to. Dobro, okej. E, to. Probajte, vidite da li će vam dati rezultat i u kom vremenu. Ništa ne možete da izgubite. Na kraju krajeva bavit ćete se sobom. Ko zna šta ćete iz toga izvući. Jedan od tih nagona samoaktualizacija ili samoostvarenje, i sve na kraju dok ne dođemo do onog 12. u literaturi. Razvoj ličnosti je nešto što će pratiti ta naša ostvarenja. Neke stvari svi ćemo doživljavati na svoj nivo. I narcisoidna osoba imaće svoju samoaktualizaciju. Ali asertivnost... kao jedan od potreba za asertivnošću, potreba za izdvajanje, potreba za sklanjanje je nešto što neće imati svi. To je nešto što će se vežbati. To nas vodi do mehanizama psihičke odbrane kasnije. Asertivnost ili samo podržana komunikacija, mogu reći, privilegija je ljudi koji stignu da se aktualizuju, da se samo aktualizuju, da se ostvare, da imaju ono što se zove svoj karakter među drugim ljudima i da se toga drže. Jer do ovde negde ćete videti, svi ljudi mogu imati ova tri, ali samo aktualizaciju, samo ostvarenje i sve druge mehanizme će kvalitativno imati retki ljudi. Zašto vam to kažem? I narcisoidna osoba, kao i skizoidna osoba, kao i druge neke osobe mogu imati svoje aktualizacije i sve ostalo. Ali poenta čitave priče je da to nas vodi do onog poimanja realnosti koja može biti statistička i kvalitativna. Statističko poimanje realnosti, odnosno zdravlja, odnosno čega god, podrazumeva kako većina misli. A retki će biti u prilici, oni kvalitativno koji ocenjuju, oni će imati, bit će u prilici da svoje aktualizacije ne mere statističkom većinom, nego onim što je kvalitet i što je suština toga nečeg. To je zapravo sadašnja priča o nagonima i onom njihovom socijalnom aspektu. Socijalni aspekti podrazumevaju kvalitet života. Koliko su vitalni, orijentisani ka očuvanju života samo po sebi, toliko ovi socijalni nagoni određuju koliko smo zadovoljni svojim životom, koliko smo se ostvarili u privatnom i u poslovnom smislu, jer ako nismo, valja nam raditi na tome da se ostvarimo, jer kao što znate, identitet podrazumeva te dve komponente, ličnu i profesionalnu. I jedna i druga stvar će biti podržana upravo ovim nagonima. Tako da, što se samih nagona tiče, ja sam otprilike toliko zamislio večeras, imao ovome, naravno se priča još, ali da ne izbombardovati informacijama, jer eto, to je sat vremena od prilike malo jače, da vidimo da li je ovo bilo okej i koja bi bila vaša pitanja, ono što ja mogu da odgovorim.
Ja nisam dobro čuo i nisam razumio, kad ste rekli da dete koje se rađa, već se rađa sa karakterom. Karakter formira jako rano, do treće godine u potpunosti. Na to, to, to. Do treće godine, dobro, nisam mislio odmah. Ne, samo mi ostavi plastik. Važi, a papir uzmi, ako si pisao. A plastik u gospodinu ostaviti mi da budu za druge prilike. Hvala puno. Dakle, se ne rađa sa karakterom. Ne, nisam mislio o porođenju, nego to periodu prvog, tri godine, četiri. Da, to je, znači... E, sada, odnos psihi i karaktera. Ja mislim da tu jedno drugo, odnosno karakter je uslovljen psihom. Ili se menja psiho kroz život. Moje je to. Čekaj, polako, samo. Karakter je... Psiha je sve, a karakter je u psihi, znači karakter je... E, dobro, ali ne reši, ja ovako razmišljam, ne reši problemi nekih od čoveka, menja u psihu, tako? Menja u psihu, sad ti, a psiha na taj način menja karakter. Ček, polako, Ja sam možda... Ne, to je, menja im u psihu, ja još nisam sreo čoveka koji je promenio nekome psihu. Pa dobro, ako ne možda reši problem neki, onda sve psihiše njegove manifestacije se menjaju. Gledajte, promjena psihe podrazumeva promjenu duše. Dobro. Može se neko korigovati, to je u redu, ali promeniti, ja se izvinjavam... Promeniti, da je... Korigovati, da, pa vi kažete mi se... Možda. Korigovati psihu i staviti psihu, onda si karakter na taj način. Karakter može, imate teorije kao, mogli bi malo i o karakteru pričamo jednom, svakako je u oblasti nesvesnog. Jer karakter, i to bi uzeli onu podelu na ona četiri čuvena tipa ličnosti, flegmatik, kolerik, sangvinik i melanholik, i malo o tome da pričamo zbog toga što ja sam, na primjer, bio ubeđen, bio sam novinar 15 godina, ja sam bio ubeđen da sam ekstrovert. Ubeđen sam bio da sam ekstrovert i ovako kad sam pred vama, verovatno, odajem takav utisak komunikativne osobe, ja sam teški introvert. Znači, potpuno sam zatvoren kao konzervica, gori sam u Čačanu. Znači, oni su zatvoreni babaša, a ja sam konzervica Čačanska. Tako da ja sam... Ali to sam, i to sam sumnjao u one testove kad mora rekao, nema ovo vez. Kad ja ono skroz uskali, ono skroz ovo udre, ko čovječe stani šta je ovo. Tako da mogli bi o karakteru, što da ne. Ima različnih pristupa toj temi, tako da mogu bi napraviti neku sintezu. Meni je bilo zadovoljstvo je tom karakteru jedan. Baš. Još neko nešto? Izvolite. Oko asertivnosti, to je, kako sam razumio, izdvajanje. Je, to je mehanizam psihičke odbrane zapravo. Asertivnost je mehanizam psihičke odbrane. Kroz izdvajanje iz društva. Ne izdvajanje iz društva, nego sposobnost da ostanete, da bude samo podržana komunikacija, ali to mi je u mehanizmu, ja sam to ovdje stavio. Kaže tuđi među svojima, svoj među tuđima. Sposobnost da ostanete i gde nisu stvari po vašem mišljenju, a da stojite prosto, da ste toliko samopodržani da nikakav problem nemate sa sredinom kakva je, kakva god daje. Integritet, možete i tako reći. Ali se zove asertivnost, odnosno samopodržana komunikacija, zbog toga što integritet je verovatno još nešto više, podrazumeva i druge neke osobine i tako dalje. A ovo sa asertivnošću, to je jedan od elemenata tog integriteta. Jer integrite živi. Mogu ja samo nešto da pitam, izvinite. Da, kažem. Ali kad uvedemo te socijalne, da kažem, potrebe, odnosno ajde nagone i ove životne, biološke nagone, stvara se utisak da tu postoji neka veza, da, na primjer, ti nagoni čopora, da i oni u nekom smislu, pored potrebe da se bude, što kaže, u stadu, što neko reče, ne znam koja bi dobro neko rekao, kaže, u stadu smrdi ili je toplo. Mislim, čopor smrdi ili je toplo. Da služe isto tako nekoj vrsti održanja, naravno, i biološkog. Jer, mislim, jednika teško može da se održi samostalno biološki potreb. Nema šanse, dakle... To mora da je povezano i da ti socijalni nagoni polako vuku negdje u dobu korenu iz tih uzvojnika. Evolucionistički gledano svakako. Ovako gledano evolucionistički. Da, jeste, pa zbog toga jeste. Nameti se nekakav takav, da kažem, utisak. Da to ima veze.
ako gledate čopore, ne znam, to životinje u čoporu, veće je mogućnost i fizičko, znači biološkog ostanka, pored njenih socijalnih čoporima, socijalnih veza, znači to su više, brate, više, tisera, i te kako možete da vidite. A ovaj, a naravno i ovi drugi, znači i taj čopor služi nekom opstanku, čak i fizičkom nekom, što tu dođe do one, na primjer, ovaj, teritorijalne, što kažu tih nagona, na odbrana teritorija i tako, to valjda služi tom opstanku, a iz toga posle svega i delo drugi koncepcije. Teško ćete naći i jednu stvar koja je bazično u psihi, a da nije korisna. Da, pa to je. Tako da to i je. Ovaj nagon grupe ili čopora ili zovite kako hoćete, ima svoje razloge zašto postoje kao takvi. Imaju praktično predanje, što bi rekli. Imaju, da, razlog koji je, ali je jako dobro to što mi nismo to smislili. Mi smo s tim rođeni. Pa da, pa da budemo to. U nekoj grupi. Pa to je, da. Znate, u ovom mom poslu jako često, pa znate sami, psiholozi se uglavnom drže škola, nešto malo njih je u bolnicama i nema da ovako nešto se radi sa ljudima, se priča malo, eto koliko toliko. Nismo mi večeras ništa veliko rekli da se mi razumemo, ovaj, malo smo samo nešto zakupili. Ne, baš je korisno, baš. Malo nešto, eto smo rekli, koliko može da stane u sat vremena, preko toga bi već bilo smanjeno. Ali, poenta čitave ove priče je da ne može meni biti bolje, ako vama nije. Pa da, naravno. Jer ja ako hoću svesno društvo, pa valja se tom svešću baviti. Pa nećemo mi biti svesni nekih stvari koje su u nama, ali nažalost, znate sami da o tome nismo učili, nismo čitali kroz školu, nisu nas pripremali, sve što smo rekli malo, da ne ponavljam. E sada imamo toliko godina koliko imamo, tog iskustva koliko imamo, svi imamo neke neusaglašenosti psihološke. Kako ćemo to rešiti? Zbog čega ne bismo probali ovo što ja pričam i uopšte što psihologija nudi, nije ni u 3 koraka, ni u 20 koraka, nije ovo instant kao što sad se nudi na brzinu. Ovo zahteva od čoveka da se bavi sobom. Ne može danas, pa onda sutra, ova postignuća, ajmo njima da se bavimo što je više moguće, svojim sopstvenim. Ja, evo, izvinite ako produžavam, evo sad ću ja završiti još koji trenutak, ali pričali smo i na nekim drugim grupama i sa klijentima kad se sretnem o iskustvu. Gledajte, nije dovoljno proživeti određeni broj godina ili ići iz situacije u situaciju. To ništa ne mora da znači. Može čovjek imati 80 godina i svojim životom pokazivati neiskustvo. Dakle, statistički pokazatelji nisu presudni. Jesu potencijalno važni, ali nisu presudni. Zapravo, ono što hoću da kažem, i to iskustvo je jedino što imamo. Zaista što imamo. Bez svega možemo ostati, ali bez iskustva ne možemo. Osim ako ga sami od sebe odsečemo. E, to je problem. Zato što kada pitam za postignuća moje klijente i kada pričamo o tome, meni klijent, na primjer, kaže neka postignuća, završio škole, zaposlio se, ne znam, porodica, ne znam ovo, ne znam ono. Super. I onda krenemo sa željom da objasnim da je svako postignuće važno. Da li se sećaš kad si naučila da voziš bicikl? Sećam se, to je bilo davno. Dobro, važi. Kako si se osjećala kad si naučio da voziš biciklo? Joj, kaže, bilo fenomenalno. Jel možeš da osvestiš to zadovoljstvo petogodišnjeg deteta koje je to naučilo? Jer dete sa 5 godina treba mnogo toga da uloži da bi naučilo da vozi biciklo. Razne stvari. Koordinacija svega. Jer sve su to mala postignuća koja su nam danas značajna. Dakle, iskustvo neće nastati bez nekog događaja iz naše prošlosti. Sećamo se dešavanja važnih u životu, ali dodajmo osjećanje. Kako sam se osjećao kada sam to i to radio, tu i tu bio, bez obzira da li je dobro ili loše, sve iskustvo, potencijalno.
Jer, ako zaboravim kako sam se osjećao, neće nastati iskustvo, ja ću ređati samo događaj u svom životu. I onda ću imati koliko hoćete događaja iz kojih ja ništa ne mogu izvući ni za ovaj dan, ni za ovaj život, ni za svoje dete da ga nešto naučim ili naučim. Šta ću ja da ga naučim, ono će morati svoje iskustvo da stiče. Ali moram da budem tu, da razumem njegovo iskustvo kad se desi. Koliko roditelja, adolescenta, nemaju iskustvo adolescencije, jer su potpuno zaboravili svoj osjećaj iz puberteta. Ja radim u srednjoj školi. Radim u srednjoj školi i kada dođe roditelj koji je saveznik sa razrednim starešinom u grdnji svog vlastitog deteta. Tu se onda postave neka pitanja, ozbiljna pitanja o psihičkom zdravlju tog roditelja. Danas je uvek je bilo lako dići noge. Ništa lakše nego voditi ljubav, ali posle toga šta radimo sa tim detetom i zašto svoja vlastita iskustva ne uključimo u ta vaspitavanja, odnosno ne u priču, nego u ponašanje. E, to je stvar za razmišljanje svakog od nas koji ima decu.